Pošto mi je palo na pamet kad sam vas vidio, znaš ono pesmu kako je lepo vidjeti te opet. Da, jest, jest. I tu pesmu uvijek pevamo kad je godišnjica mature, ali zaista je tako. Miroslav, u onom vašem vremenu svirao je, čujem gitaru kao i ti, skijao, ti nisi skijao, tu je Marković, tu je Jakša, kažu jedna čudo generacija. Pa dozvolit ćete sada da budem malo pristrasan, ali valjda mi ova kuća gde smo i ovaj događaj u vezi sa Miroslavom dozvoljava da budem malo pristrasan. To je sada možda najjača generacija u istoriji Pirotske gimnazije, zahvaljujući pre svega Miroslavu. Ali drugo sam nešto htio da kažem. Svi znamo ko je bio profesor Kosta Vujić. Veliki učitelj još većih srpskih genija, kao što je Mika Petrović, Alas ili Jovan Cvijić i tako dalje. Uvijek se setim završne scene u filmu gde im on govori o tome šta će oni sutra biti. Na kraju im je rekao, vidjet ćete da se sve to svodi, da čitavo vaše školovanje u stvari skup anegdota. Ako želite da anegdote o vama budu velike, morate i vi da postanete veliki ljudi. Nezaboravne anegdote o bezvrednim ljudima postaju bezvredne. Danas je naš prijatelj Miroslav Krstić u stvari učinio da sve te anegdote koje mi pamtimo budu bezvremene i da ih budući gimnazijski đaci u Pirotu, a i šire, kao takvi pamte.